Politika na naslovnoj strani. NATO intenzivno obučava kosovsku vojsku. Pripadnike KBS-a ne treniraju samo u Bond stilu. To je glavna tema koju donosi danas Politika. Čuvaćemo zemlju, mir i vitalne interese. To je predsjednik Vučić rekao u Minhenu na bezbednostnoj konferenciji. Zapad koristi Kijev kao alat u borbi protiv Rusije. Reagovanje ambasadora Rusije Aleksandra Bosanskarčenka na intervju ambasadora Ukrajine Volodimira Tolkača Politici. Dakle, to donosi danas Politika i ovu temu posle učestalih ubistava u porodičnom nasilju. Ako izostane pomoć, žene ostaju u nasilnim vezama. Idemo dalje. Blic na naslovnoj strani, dosije zemljotres kritične tačke Srbije, mali rizik, stara gradnja iz zlatnog perioda građevine od 1960. do 1990. godine, srednji rizik, novija gradnja, manje armiranog betona, stara gradnja pre 1960. godine i ogroman rizik, tako navodi Blic, nadogradnja, divlja gradnja, novogradnja od sumnjivih investitora. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Kurir na naslovnoj strani. Priča Aleksandra Radulovića Fute, čoveka koji je izgubio sve, vraća veru u život. On govori za Kurir i u Kuriru također na 15. godišnjicu od nasilno proglašene nezavisnosti Kosova. Većina sveta ovu državu ne priznaje. Idemo dalje. Večernje novosti. Decenije i pol lažne države ispod simbola OVK, temelji za Veliku Albaniju. Rama kaže ne odustajemo od ujedinjenja sa Kosovom. Srbija da traži oproštaj za ratne zločine. A odali počast zatvorenicima u Hagu koji se terete za ubistva srpskih civila. To se dešavalo juče u Prištini. I mi sada idemo dalje. Srpski telegraf, žestoka borba za Srbiju u Minhenu, Vučić na istorijski važnim sastancima i novi detalji iz istrage. Srpski telegraf, beležnica, ključni dokaz pljačke RTS-a. Kako saznajemo, osim voditelja, čelnika RTS-a Dragana Bujoševića i Olje Kovačević, bit će saslušano još oko 20 osoba, snimatelja, tonaca i montažera. To su glavne teme. U ovom dnevnom listu Kurti pod grbom UČK preti Srbima. Terorista premijer lažne države održao huškački govor. Još jedna žestoka provokacija. Albin veličao teroriste za skupštinskom govornicom. U sumanutu pretnju jačat ćemo bezbednostne kapacitete jer ukoliko dogovori propadnu ne isključuje mogućnost novog sukoba. Informer na naslovnoj strani, istraga pokušaja puča, ubistvo Vučića dogovarali na Telegramu. Ekstremisti preko aplikacije Telegram dogovarali zločinački plan. Treba nam samo jedan metak, on ne sme da promaši. Jedna je od poruka desničara koji su planirali ubistvo predsjednika. Premijerka Ana Brnabić kaže lažne patriote su pokušale da unište državu. I Informer također donosi ove ovu priču. RTS plaća 39.500 evra mesečno za internet firmi iz Mostara, a to ne košta više od 10.000 evra. Danas na naslovnoj strani RTS je svima vrlo važan politički plen. Koliko je politički trenutak presudan za otvaranje afera na javnom servisu? Dakle, i oni se bave istom ovom temom. I gde je danas i šta radi Vojislav Koštunica, bivši predsjednik SRJ i premijer Srbije? Eto, to je. Imamo još vesti. Srbija leži na zlatu. Otkrića potvrđuju da bi količine plemenitog metala mogli biti mnogo veće od ranije procenjene 300 tona. I da, tako izgledaju naslovne strane dnevnih novina danas. A mi štampu ovog jutra prelistavamo sa novinarom Jakšom Šćekićem i marketinškim stručnjakom Nebojšom Krstićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Hvala vama. Ovoga jutra. Evo da vas pitam ovako, koja vam je tema privukla najviše pažnje od ovih koje sam ja? Hoćete vi, Jakša, prvo ili vi, Nebojša, ako sve jedno? Ajde, Nebojša. Ajde, Nebojša. Ajde, Nebojša. Sva što se nabroje. Meni je najviše privuklo ovo što se dešavalo ispred predsjedništva pre dva dana. Dakle, taj skup ekstremista, neko kaže desničara, ja ne znam odakle taj zna da li su levičari, desničari, kakva razlika između ekstremnih desničara i levičara, nisam još uspeo da razumem, ali valjda zato što su nacionalno obojeni, ali u svakom slučaju ekstremisti, nije bitno da li su desničari. Dakle, ljudi koji su direktno pozivali na nasilje, na smaknuće predsednika, na nasilnu promenu ustavnog sistema u Srbiji, pronađeno čak i oružje, što je strašno zabrinjavajuće. I u tom kontekstu, dakle, to je vest apsolutno bez presedana ovih nekoliko dana. Ono što je
pored samog događaja koji je bio vrlo zabrinjavajući i ovako unosi strah, meni su i reakcije na taj događaj također, možda još i gore. Čije? Pa kad čujem onda tu relativizaciju koja s jedne strane dolazi, ne, to je bio skup koji su, kaže Vuk Jeremić, organizovali, pozvali na njega ugledni intelektualci, jel? Ako računa članove svoje stranke za ugledni intelektualci, oni su pozivali i Dveri, ako su oni ugledni intelektualci, a ne znam zašto bi bili, dakle, oni su svi pozivali na taj skup. I u tom kontekstu svi dele odgovornost za taj skup. Ne možete vi pozivati na skup, a onda kad se desi karambol, vi kažete, pa nisu, kakve to veze ima sa mnom. Dakle, stranka koja poziva na određeni skup je organizator ili koorganizator skupa. I to je veoma jasno. Vidim, posle toga su neki članovi te stranke podmetali. Kažu, a pa ne, to je u policiji registrovao neki Pera Perić, na primjer, koji je poslao da registruje to fizički. E pa nije on reorganizator, nego vi koji ste pozivali na skup. A s druge strane imate drugu vrstu relativizacije, koja je možda još i najgora, od ovih ljudi koji sad govore, ma ne, to je Vučić sam organizovao, to su njegovi ljudi, to je parada, to je podvala, to je laž. I to je nešto što strašno podsjeća na Halu Limes, na Đinđića, na atmosferu koja se pravila, taj podsmeh, to omalovažavanje opasnosti i tog nasilja koje se očigledno kuva. I to mi je nešto što mi je najveći strah u stvari i najveću zebnju uliva, jer to govore ljudi koji su novinari, koji su nekakvi krem društva, jel, pod navodnicima ili bez navodnika, i nešto što stvarno unosi neku zlu kob u čitav javni prostor. Šta ste vi videli te noći ispred predsjedništva? Što Nebojša kaže, pa ste u zemlji u kojoj je ubijen premijer i predsjednik. Ja lično niti hoću da preuveličam, niti hoću da relativizujem. Jer sve su to ozbiljne stvari zbog ovog što sam vam rekao. Mislim da treba da ostavimo tužilaštvu, jer na teret dokazivanja je na tužilaštvu. Ja sam siguran da ovi ljudi koji su u pritvoru dobit će jako dobre advokate iz 1001 razloga. Tako da bi ja ostavio tužilaštvo. Na kraju krajeva mi smo imali referendum i usvojeni su zakoni u Skupštini i sad treba da se dokaže da je sudstvo nezavisno od politike. I zato kažem i jedno i drugo. Ja imam drugu jednu dvomku što mi se ne dopada. To su ove narodne straže. Narodne patrole, da. Narodne patrole, izvinjujem se. Ko je to dozvolio? Znate, ja sećam, oni su prenosili preko svog YouTube kanala kad su gore po severu išli oko Subotice i maltretirali azilante. I ne samo azilante, nego i ljude koji su hteli da im pomognu. NGO i druge organizacije. Sećam se da su patrolirali ovde dole oko Save. Isto jurili azilante. Ko je to dozvolio? Ko je dozvolio? Policija treba to da radi ili je, ako ćemo da sad širimo teorije zavere, ili je policija dala njima, znate ono kad nekog pravi zgradu pa ima podizvođač. Ili je policija rekla ne možemo mi da se maltretiramo sa njima, evo bavite se vi migrantima. I sad odjedan put, ako je to tačno, ja ne verujem, ali nikad se ne zna, ako je to tako, onda su se oni oteli kontroli, e sad milicijo, ajde hapsi. Znači, kogod, kako bih rekao, očijuka, to je neki stari narodni izraz, sa desničarima, to se nikad neće dobro završiti. Vi recimo imate osnivača jedne desničarske organizacije koja je zabranjena, koji se pojavljuje... Mislite na obraz? Tačno. I čovjek se pojavljuje na... Ja neću da spominjem imena, zato što oni jedva čekaju publicitet, pa će tužiti vas. To mene ako tuže nije bitno, ali njima treba publicitet. Zamislite da ima publicitet da vas tuži i prvu televiziju, jer njima treba reklama. I on se redovno pojavljuje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Videli ste sinoć košarku. To je sve rezultat toga. Ate. I ja, što god ja mislio, sad ćete vi da smete o predsjedniku košarkaškog kluba Crvene zvezde, ja sam na njegovoj strani zato što je njegov unuk morao da sluša one svinjarije o njemu. I sad, pazite, sudije izlaze, vraćaju se, nema, prekida se utakmica, zdravo, gotovo.
čovek koji je, evo završao, čit sam o Wikipediji na njemu, kaže medijska ličnost crtica kriminalac. On je u svoju emisiju. Ljudi, pa gde mi idemo kao društvo? I onda se čudimo zašto se ove stvari pojavljuju i dešavaju. Kad smo već kod ovog patriotizam, desničarenje, ekstremizam, dakle, meni je ovdje zanimljivo takođe, predsjednik juče nešto rekao, pa evo da ne prođe nezapaženo, mislim da je važno i tačno. Ova grupa koja sebe predstavlja ekstremnim patriotama, ili neko kaže nadri, neko kaže kvazi, neko kaže turbo, jel, kako god hoćete. Dakle, oni su u svakom slučaju prenaglašeni i bez da šalju ove poruke mržnje i nasilja. Prenaglašeni taj patriotizam je zanimljiv fenomen po sebi i zaslužuje analizu. Jer ovdje imate situaciju, kaže juče predsjednik, da nisu oni uplašeni da ću ja da izdam Kosovo. Nisu oni došli ispred predsjedništva sa puškom ili bez puške i sa onim parolama zato što misle da će Vučić nešto da izda. Dobro, nego? Niti su te stranke pozivale zbog toga. Nego zato što znaju da neće. Jer njihov politički način opstanka na političkoj sceni jeste ishrana, kao što saprofit jede detritus nekog truljenja. Tako oni se hrane nesrećom, tim problemom, kosovskim problemom, koji je sam po sebi nesreća i za narod i za državu. I hraneći se, oni opstaju na političkoj sceni. Bez problema oni nemaju svoje mesto u politici. I oni se bore da taj problem što duže traje i da bude što dublji. Kako bi oni bili što važniji i što značajniji. Da, jeste to važno. To je parazitiranje. Protiv čega oni zapravo trenutno protestuju? To je parazitiranje na problemu. Sad imate Vučića, možete da ga volite, ne volite, ali on se trudi da reši problem na dobro građana u uslovima koje ima. A oni se trude da problem opstane. Zato se promoviše taj... Jeste vi razumeli? Odustajanje od dijaloga, prekid komunikacije sa svetom, da bi problem što duže trajao, a da bi oni mogli da se hrane tim problemom i da bi bili u političkom smislu važniji. Imali smo sednicu Skupštine koja je izgledala kako je izgledala. Sada ove proteste, jeste li vi razumeli protiv čega oni protestuju kada predsjednik Srbije izađe i nekoliko više puta na sednici Skupštine kaže ono što zapravo oni od njega očekuju. On kaže nikada neću priznati nezavisno Kosovo i neću se saglasiti sa tim da Kosovo dobije stolicu u Jedinjenim nacijama. To je ono što oni traže, jel tako? On to kaže, neću. I šta se onda dešava? Protiv čega oni zapravo... I oni teraju dalje. A šta? Šta hoće oni? Šta hoće oni? Jeste vi razumeli? Oni moraju da drže tenziju u srpskom društvu, jer kad se bude rešio kosovski problem, oni neće imati, kako bi rekao, razlog za postojanje. Ekstremna desnica je u Srbiji slaba. Ona je mala, ona je glasna. U Srbiji postoji ogromna većina, čutljiva većina, koja jednostavno nju interesuje, i to Vučić zna. Nju interesuje standard, nju interesuje zapošljavanje, nju interesuje da bolje žive i interesuje to da deca ne idu u inostranstvo. Tako da, jer da je ekstremna desnica jasna, jaka, onda bi ispred predsjedništva bilo, ne znam, 15, 20, 100.000 ljudi. Ja ne podeštavam uopšte, ne mislim da smanjujem njihov uticaj ili bilo šta drugo. Tako da kad se reši taj problem Kosova, a on će se rešiti, ta desnica će ostati da visi u vazduhu. Jer, pazite, ja bih jako voleo, stvarno, da imam svoju televiziju, sva sreća da nemam, ja bih sve one potpisnike, peticije o mirnoj reintegraciji Kosova u Srbiji pozvao i rekao bi, evo, imate 24 sata da objasnite narodu kako. I pod pitanjem bi bilo sa ili bez Albanaca. A niko od njih ne odgovara na pitanje kako to uraditi. Znate što je ovdje problem? Ne bi je izolovao sad ovu desnicu. Zato što ona se suštinski ne razlikuje od ove takozvane građanske opcije. Jer u trenutku kad ovi desničari napadnu ili krenu da napadnu predsjednika u Skupštini, onda ovi građanisti ne napadnu, ali aplaudiraju, ustanu na svojim mestima i navijaju.
Znate, kad se kamenovala Skupština i kad su ovi klinci napred, jel, koji su instrumentalizovani, gađali policajce, ako se sećate, u zadnjim redovima skupa su sedeli, dakle, stranački lideri, ovi koji ne napadaju. Kad je na RTS, kad su upadali na RTS onim testerama, među poslednjima je ušao i predsednik Demokratske stranke. Da se malo prošete. Kad su oni postrojavali novinare, pretili im, tražili da preuzmu program i tako dalje. I onda i on došao se prošete. Predsednik Demokratske stranke. Dakle, to je problem što se ovde izgubila se ta razlika. Ali ne samo što je to problem, nego ovde je njihov problem, što oni u stvari nemaju šta Vučića zamere. Je li tako? Ovde plate u Srbiji su, od kako se mere plate u Srbiji, dakle, od kako postoji statistika, nikad nisu bile veće. Ja ne kažem da su one fantastične, je li, da su dovoljne. Ali su najveće što je zabeležio statistika kao nauka. I sad možemo tako da idemo redom. Investicije, broj zaposlenih i tako dalje. I sad oni u nedostatku svih tih tema na kojima bi mogli demagoški da profitiraju, socijalna demagogija, pa imali smo ekološku, imali smo zdravstvenu, kako hoćete, sve demagogije su ovde protutnjale, sad je ostalo, evo, Vučić izdao. To što se ništa nije desilo, ništa se nije potpisalo, ništa se nije prihvatilo, a pogotovo ne nešto nepovoljno po Srbiju, to su sitnice koje ne zanimaju one koji mašu tim, koji su odštampali već parole izdaja, kapitulacija i na njima planiraju da jašu sledeće. Ali druga tema, diktatura i tako dalje, ali to druga tema. Vi kad pričate to, ja vidim i drugu temu, posebno kod ovog drugog dela. To je stalna tema, znate. Ja bojkotujem izbore i onda kažem, pogledajte, u Skupštini me nema, dakle, nema opozicije. Pa zato što sam ja bojkotovao, dakle. I onda to dokaz nekakve diktature. Dakle, uvek su ta neka, ne kažem ja da je demokratija u Srbiji idealna i fantastična, ili za razliku ove od ovoj Osmani, koja najnormalnije izađe pred kameru i govori kako je Kosovo, to Kosovo, njega. Najdemokratskija zemlja u Evropi. Dakle, Kosovo u kome svaki dan policija puca na decu koja nose badnjak. Dakle, ja ne tvrdim da je u Srbiji idealna demokratska društvo, ali je to društvo koje je imalo ozbiljan zjap u demokratskom razvoju i sad hvatamo korak. I u svo padanje nekako ipak se razvijamo i u tom smislu. Govoriti da je despotija ili već ta vrsta retorike potpuno neistina. Evo, imali smo juče informaciju i to je meni bilo interesantno. U Francuskoj i Parizu su osuđeni članovi krajnje desničarske grupe za kovanje zavere protiv Makrona. Trojica muškaraca, 3 do 4 godine zatvora su dobili, a oni su osuđeni. Tužioci su naveli da su članovi grupe planirali napad na predsjednika Francuska nožem tokom ceremonije obeležavanja Prvog svjetskog rata na istoku Francuske novembra 2018. godine. Dobro, treba da sačekamo i kraj kako će se sve završiti. Ono što se dešavalo u Američkom kongresu u januaru i tu postoji ozbiljna istraga i tu će se doterati do kraja. Znate, mnogi ljudi će se naći u paradoksalnoj situaciji. To je isto vrlo interesantno. To mi je palo na pamet. Ljudi koji 1001 stvar zameraju Vučiću. Od toga da je preuzeo sve na sebe, da on se pita za sve, a onda kad dođu izbori, onda će biti ova krajnja desnica ili krajnja levica. Tačno je, nema razlike između ekstremne levice u političkoj teoriji i ekstremne desnice. I onda kad vide da bez obzira na sve, ide polako i tu je upravo jedan crnogorski analitičar koji je rekao da Vučić ima istorijsku odgovornost i istorijsku šansu da Srbiju okrene ka Evropskoj uniji, ono što nije uradio ni Milošević, ni Tadić, ni ondašnji premijeri. I onda s jedne strane imate njega, takvo kakav je, i onda sa druge strane imate, da ih ne nabrajam, Obradovića, Milicu, Miloša Jovanovića. I onda će čovjek reći, pa čekaj, bez obzira na sve, ovi su mi, što kažu, crni, a ovaj čovjek kakav je, takav je, ajde, možda ćemo jednog dana imati boljeg, idemo ovdje. To je jedna paradoksalna situacija koja će se desiti u Srbiji. Rezultata ima. Ima i negativnih stvari, mislim, da se razumemo. Niko nije idealan.
Ali da li u nedostatku, zaista ovo što je Nebojša malo pregovorio, da li u nedostatku te kritike, da kažem, da možete da kažete plate nisu porasle, ne znam, neke argumente, da li u nedostatku argumentavene kritike idemo na to izdaja i diktatura s jedne strane, s druge strane? Ljudi u sebi znaju da je Kosovo posle NATO agresije, bombardovanja Kumanovskog sporazuma otišlo. I sad je prošlo 15 godina od proglašavanja njihove nezavisnosti. Dobro, nije baš potpuno otišlo, ne možemo tako da kažemo. Pa sad, jer ipak neko, mi se pitamo. Ta, ne bi nas pitali se, ništa. Čekaj, pa ne bi nas pitali. Da se ja pitam. Kako Srbija može da spreči ulazak Kosova u jedinje nacije? Ajde, recite mi. Jeste čitali članove 137, 138, 139 kako se postaje članica u jedinih nacija? Srbija se tu ne pita. Dobro, ali ako Rusija i Kina, da, ne, tačno je. Ne, to je ako. Pazite, to je ako. Ulože veto, onda ne može. I danas će mi biti divno ako ja... Ne, pazite, to u tome vidite. Može na skupštini, generalnoj skupštini, većinom, ali nemaju većinu. Predsedavajući da sad ne gnjaju, to pozovite sručnike za međunarodno pravo. Jeste, znam ja kako ide ta procedura. Oni dođu, pošalju mišljenje Savetu bezbednosti, Savet bezbednosti odbije, onda predsedavajući ponovo ima konsultacije, pa to pitanje ponovo vrati na Savet bezbednosti. Znači, to je to. Za nas jeste to crvena linija da ne može, znate, ali to je... Ali pojma da oni sad nemaju ni većinu. To rusko je vrlo dubiozno. Dobro, ali nemaju oni sad ni većinu. Ja mogu jednu samo mali korak unazad. Zato što ste ipak neke zemlje sotrezali. Mali korak unazad, ovo što je Jakša rekao ili citirao neko, ko je rekao da Vučić ima istorijsku šansu da prelomi... Ja se jako iznenadio, to je crnogorski analitičar koji je uvek bio protiv. To je recimo Kišjuhas napisao takođe u Danasu. Na njega se i misli. Odlično. Pa dobro, on je naš, nije crnogorski. Nebitno. Dakle, ja se slažem, da, on ima istorijsku šansu. Ako mu dozvole upravo ti iz Evrope i Amerike, ali da ne ulazim u to, on ima tu šansu. Ali pogledajte sad vi situaciju u domaćoj javnosti. Jel? Ajde da pustimo ove stranke koje nemaju politiku, već je substituišu ovim nasiljem i pokušajem da se inicira nasilje na ulici. Dakle, vi imate medije ovde koji su deklarisani kao proevropski i građanski. I sebe još i časte titulom nezavisni. I sad vidite vi, kad se pojavi nagoveštaj nekakvog dogovora i pronalaska zajedničkog jezika između Srbije, Evropske unije i SAD, oni krenu da dovode masovno te koji iniciraju nasilje na ulici i dajući im prostora da relativizuju nasilje, da pravdaju nasilje i da optužuju Vučića za izdaju, je li tako? U trenutku kada stigne neka nepovoljna izjava iz SAD i EU, a stiže, Bože, mislim, takvo je vreme, dakle, dolaze i potpuno somnambulne izjave često, ili sa Kosova, ili bilo gde, čim se zategne, zahladne minimalno odnose između Srbije i Evropske unije, dakle, kreću ovaj drugi deo ovih intelektualaca, građanista, koji govore, evo, Vučić nas vodi u propast, nemamo budućnost, našoj deci oduzima mogućnost da ovde žive. I sad vidite vi ovde, oni ga udaraju na istim stranicama ili na istoj frekvenciji televizijskoj, sa obe strane, bez obzira što on ništa nije promenio faktički, već se samo dešava neka dnevna politika na dnevnoj bazi. Dakle, potpuno nedostatak, vi kažete nema kritike, ma ne, odnosno ima kritike, ali nije to ovo kritika, ovi napadi nisu kritika. Kritika je kad vi imate svoj ideološki stav, koncept, mišljenje, pa u odnosu na njega kritikujete predsjednika ili koja god, jer mislite da treba, da je vaše mišljenje ispravnije od njega. Ovde nema mišljenja, ovde nema stava. Ovde ima samo antivučićizma, pa se onda koristi svaka situacija, bila leva ili desna, da se samo on, da se obruši na njega i da se pljuje i vređe. To je problem. Da, nije, nema šta da... Pa se da kaže jednu stvar. A zašto to rade? Čekajte, koji je objašnjenje? Čekaj, s druge strane, Vučić je gromobran za sve. Znači, što god u ovoj zemlji ne valja, ne valja zbog njega. Znači, meni ako sutra dan ne radi autobus,
To nije zbog Šapića, nego je zbog Vučića. Zašto je zbog Vučića? Jer je Vučić doveo Šapića. Ali ako je nešto dobro, to nije zbog Vučića. Ako je nešto dobro, onda je Šapića nije. Ne, ne, to onda ne, onda se Vučić ne pojavljuje. Da, nema veze. Ali znate šta hoću? Hoću i ovom temom u vezi sa RTS-om, budući da ste jedan i drugi na neki način, svi smo ovde, jel, na neki način bili u RTS-u, na različite načine, ali kako vam to sve izgleda, što se dešava tamo? Ja imam posebnu, što kažu, ulogu u tome i položaj. Informer i danas imaju tu čemu. Ja sam član programskog saveta. Ja sam pitao članove programskog saveta i predsednika programskog saveta da li je to tema za programski savet. Odgovoreno mi iz RTS-a da nije, da programski savet ne može da se bavi tim pitanjima, da programski savet može da pozove pojedine urednike, pa kao da ih mi nešto propitujemo, a formalno pravno ne može. Ne možemo, jer je programski savet izabran na sednici upravnog odbora na kome je usvojen ovaj zapisnik. Znate, tako da nama su fakat vezane ruke. Imam 1001 primetbu na to što se dešava u RTS-u. U moje vreme, kad sam ja bio, dobro, nisu ni postojale nezavisne produkcije. Spoljne. Do spoljne. Ovo nisu ni nezavisne, ovo su više spoljne. Dobro, spoljne. Zovite kao. Ja samo imam jedan primjer. Gledao sam Hrt, njihova potera, dole piše proizvodnja Hrt. Zašto Hrt može da napravi poteru, a RTS mora da radi s nekim drugim? Evo, to je moj primer, recimo. Kao nema licencu, je li to verovatno? I dalje je... Adrenalin možda ima licencu, a RTS ne može da ima licencu. Pa dobro, ja sam bio par meseci u članu upravnog odbora i otišao sam kad sam shvatio da upravni odbor ničemu ne služi, nego tako, čisto da izgubimo nekoliko sati jednomesečno. I kad sam bio moj predlog odbačen kao ideja na kritiku priloga u dnevniku u kome sam imao zamjerke što se glorifikuje ili na loš način prikazuje to što nekakvi Wagnerovci ovde našu decu instruiraju i uči patriotizmu. Dakle, onda sam rekao ovde zaista nema uopšte mesta, mislim, nema potrebe da gubim vreme. Ali ovo što je izašlo sad, što se pojavilo sad, naravno to je neki papir, jel? Pa sad ja ne znam da li to sve tu tačno ili nije, ali svakako je zabrinjavajuće. Niko nije demantovao da je taj zapisnik lažan, jel tako? On je usvojen, kako se ja sećam. Tako je, on je usvojen. Niko nije demantovao da je... On je usvojen na sednici upravnog odbora sa pečatom, sa svim... Ono što je Pišteljka objavila, to je verodostojno. U to nemam sumnju. Da, pa to je to. Ali pojavljuje se još papira, mislim, nije to jedini. Sad da ne ulazim u detalje. U svakom slučaju tu je zabrinjavajuće. Dakle, tu je nešto što ne miriše na dobro. I to mora da se raščisti, ja mislim. Pazite, ni članovi programskog saveta, niti upravni odbor, nisu oni finansijska policija. Oni ne idu po fiokama, traže kutu košta. Oni su ljudi koji dođu, kažem, jednomesečno, kažu nešto direktoru, direktor kaže baš mi briga i ode. Tako i sa programskim savetom, da znate. Isto uopšte, pa se potpuno. Pa da. I sad vi izađete i kao delite nekakvu odgovornost, a ni luk jeli, ni luk mirisali. Zato sam ja nekom i drago što sam na vreme otišao, zato što zaista nemate nikakvu krivicu ni u čemu, a neko će da vas sutra proziva, vidi ti si ovo, ti si on. Evo dakle. Ali zato treba ovi ljudi koji to znaju, dakle finansijski eksperti, da to pročešljaju pa da pronađu sve te nezakonitosti, zloupotrebe, sukob interesa, sve što može da se, što je na govešteno i da to raščiste. Da, ali šta vam je tu bilo najinteresantnije? Šta vam je tu bilo negde, videli smo one navode da jedna emisija koja je navodno, za koju je izvojena određena sredstva, velika, ona ne postoji. Ili postoji u mašti. Meni je odmah palo na pamet, zašto nema nezavisne produkcije dnevnika?
možda bi bio bolji. Jeste. Ozbiljno vam kažem. Ali evo što je interesantno. Evo sad ovako danas, Slobodan Ćirić kaže, sva aktualna dešavanja imaju političku pozadinu čiji je cilj da se na RTS dovede ekipa koja će biti pravovernija od aktualne. To se kod nas najefikasnije radi sredstvom zvanim afera. Ali dobro, ali to je čovjek iz Instituta za fiziku, ako se ne varam. To je tipičan primjer. Da niko ne dira RTS, oni bi rekli, pa oni su uvezani s vlašću i onda zato ih oni ne diraju. Dakle, to je to udaranje sa obe strane, bez obzira šta da uvodi. To su besmislice. Ali sljedeći apsurd je... A da nije čudno da sad verovatno oni koji su toliko kritikovali RTS sad kažu, e, ovo je sad... Da. Bastion slobode misli, lika i dela. Ali sad imate drugu iz jedne krajnje. Zato kažem, ovo društvo je potpuno rastrzano. I nikako da se sredi. To je to društvo je bilo, pa je 90-ih sve dignuto u vazduh, pa se sad ona eksplozija je bila, pa se komadići sada, ali nikako da se to slegne. On sad odjedan put traži da ovaj što je priveden, što drži infoportal, koji ide mobilnim telefonom i snima i kači na taj svoj, on je novinar. Pa dajte, dajte da budemo malo ozbiljni. Kakav novinar, pobogu, ljudi, bro, čemu mi razgovaramo? Ja nekad čujem te njegove space-ove na Twitteru. O kome govorite, Jakša? Ne znam ja ime, pravo ti kažem, neću pogledati. Ovo, jedan je priveden i što drži sajt Srbinko. Ma da, ovo sada i on saopštenje da se on pusti jer on je novinar. Kakav novinar, ljudi? Pa i da je novinar, šta ima veze? Pa ne, ne, ali mislim, čovjek još i drža govor. Ma da si Bog otac, ako... On je držao taj govor, čini mi se da je on izgovorio to... Pa ne, ali on nije novinar, ljudi, kao što ja nisam atomski fizičar, on nije novinar. Tačka. Ali ne postoji uopšte jedan zakon koji ekskulpira bilo koje zanimanje da poziva na ustavno svrgavanje vlasti i na ubistvo predsjednika. Možda budeš Bog otac, ima da te apse u Americi, u Britaniji, u Francuskoj i svuda u svetu. Dakle, uopšte nebitno šta si. Sem u Londonu ako ne stojiš na onom čošku, ali ne stojiš na zemlji, nego ima sanduk. E, to je možda. Ali ako si iđeš na zemlji, onda... Da, ali nek ide ispred parlamenta. Nek dovede društvo sa puškama i nek priča da treba ubiti premijera. Ja stalno govorim, bile British National Party, to je engleska varijanta radikala, niko sa njim nije hteo da uđe u studio. Tačka. I nema razgovor. Mora da se uvede nulta tolerancija za nasilje u društvu. Dakle, ne možemo mi s jedne strane da kažemo, da se skandalizujemo što neko ubija žene i svaki dan i maltretira žene i svi smo složni da je to nedozvoljivo, a nasilje u politici je dozvoljivo i to kao u redu. Tu možete da pozivate na ubistvo i na vešanja. Mesecima smo to slušali, ta vešala, ko će sve da bude obešen, zašto će da bude obično. Političkih i neistomišljenika. I da se pravimo blesavi, svi da to puštamo. A onda kažemo, pazi, vidiš, postoje neki nasilnici koji biju ženu. Samo teško će to biti dovesti u red. Hoću da vas vratim samo na ovo. Gde je danas i šta radi Vojislav Koštunica, bivši predsjednik SRJ i premijer Srbije. Piše da nije odgovorio ovde ni na javno pitanje predsjednika Vučića da objasni zašto je pustio 1800 terorista iz zatvora i organizovao skup Kosovo za patike. Evo da se sad vratimo na tu 2008. godinu ponovo, kada je Kosovo proglasilo nezavisnost. Juče je bilo priča o tome gde je bio predsjednik Tadić i o tome se dosta polemiše u javnosti u poslednjem nekom periodu. Pa je Ponoš juče, čini mi se, na televiziji rekao da vojska nije imala nikakve instrukcije i da je predsjednik Tadić bio u Rumuniji. Pa pazite, to su sve činjenice. Ali je meni druga stvar, ne sad da objašnjenje, neko oni objašnjavaju činjenice u kojima su se nalazili, nego je meni problem što ljudi koji su nekim svojim delovanjem ili nečinjenjem proizveli neku posledicu ili se nisu suprotstavili nekoj posledici. Sad najnormalnije se pojavljuju ovde kao ober patriote koje sad čuvaju Srbiju od Vučića. Pa čekaj, kad si ti trebalo da se pokažeš, pokazao si se kako je. Da li su to bili takvi uslovi? Da li si mogao bolje? Da li nisi mogao bolje? Neću da ulazim u to. Ali si pokazao šta umeš i znaš. S kojim ti težinom sad nastupaš u javnosti i ti si autoritet za očuvanje Srbije?
To je za mene suština. Dakle, ne šta su oni radili, neko oni objašnjavaju to. Oni su bili, dakle, na funkcijama ozbiljnim, od predsednika do načelnika generalštaba i ministra inostranih poslova. Ali kako ti koji nisi se proslavio u svom, dakle, političkom životu, s razlogom ili bez, sa opravdanjem ili bez, sad se pojavljuješ kao neko ko meri Vučiću, ko njega boduje u patriotizmu. Kako to? Odakle ti pravo da to radiš? Ja lično mislim da tada niko ništa nije mogao da uradi, niti je mogla vojska da uđe na Kosovo, niti bilo što drugo, kao što ne može ni danas, kao što neće moći ni u buduće, jer svaki ulazak bez saglasnosti KFOR-a, znači sukob sa njima, to smo jedan put imali. Ali Jakša, to znači da su ti ljudi, na primjer Ponoš, da je to direktno što govori obmanjivanje građana? Da, pa ja to i govorim. Apsolutno. To nemam ja. Jer on ima sva objašnjenja za svoje ponašanje. A da ne pričamo u kakvom je stanju bila vojska u tom periodu. Danas ga optužuje da će da uvede sankcije, sutra ga optužuje što nije uveo. Dobro, to je bila 2008. Znate, ne možete porediti 2008. i 2022. Da, pa naravno, ne kažem. Ali generalno se... Ili 23. Da, ali generalno znamo koliko je to u tom trenutku. Opozicija ima, ja stalno govorim da opozicija stalno sebi puca u glavu, ali nikako sebe da pogodi. Napada Vučića na Kosovu, gde svi znamo koliki je manevarski prostor, šta i kako, a ne napada ga, recimo, na sporom procesu za evrointegracije, za spore procese demokratizacije. Ali, sve je povezano. Spore i procese evrointegracije, izvinjam se. Ne, nema, jo Bože. Spore i procese evrointegracije direktno veze za Kosovo. Znam. Ali, pazi, ja opet imam teoriju... On nije vezan za naše zakone o sudstvu. Ja imam drugu teoriju. Koji su doneti? Ja imam teoriju da... Vaših briga za zakone o sudstvu. Da je urađeno 34 poglavlja, da su otvorena i da su pri zatvaranju, u procesu zatvaranja, poglavlje 35 ne bi bilo toliko bitno. Ajde, obrnemo. Da je urađeno poglavlje 35, ovih 34 bi otišli. A ne. Bez problema. Grešite. A ja ubeđam da bi. Vi, sad ću da vam kažem zbog čega. Radnik u Wolfsburgu. Gde izlazi svaki 30 sekundi izlazi Volkswagen. Pašte, koja je to tehnologija? Dobro. I on sada čita u novinama da tamo neki u Srbiji hoće da urede to, to i to. On zove svog poslanika iz Bundestaga i kaže, alo, dečko, kakve pare i kakve tamo mogu da idu investicije ili da oni uđu u Evropsku uniju. Mora da se zaštiti Nemačka, jer pa se od... Ali Jakša, kad su ulazile Bugarska i Rumunija, taj radnik se izgleda nije brinuo. Dobro, ali nije bilo. Kad su one ušle preko reda. Ali nije Bugarska i Rumunija nisu imali problem Kosova. Ali su ušle preko reda. Pa upravo to pričalo. Ušle su bez ispunjenja uslova, osnovnih, elementarnih tih vrednosti Evropske unije. Pa ne, evo, Jakša je sad rekao, ali oni nisu imali problem Kosova. Vraćamo se na to. Da, ako bismo rešili Kosovo... Pa da, lakše bi... Da je uvek u potki je politička odluka. Ma dobro, to je uvek bilo. A ne procena nekog... Ali evo, politička odluka neće biti ovaj Zelenski ubi se tražiće od Evropske unije da postavlja i neće dobiti. Ma i to je politička odluka. A neće dobiti. Ali to je to što neće dobiti politička odluka jer im ne odgovara da sutra imaju rat u NATO. Pa dobro, kao... Zumete, ako prime Ukrajinu, u istog trenutka je rat između Rusije i NATO-a. Oni to ne žele. Oni se žele da imaju tampon Ukrajinu između NATO-a i sebe. Evo, ajmo sa tim završimo. Dakle, evo, 24. februara. Bila bi jača pozicija Srbije. Kakva je pozicija trenutno Srbije kad je ta tema u pitanju, kad su u pitanju sankcije Rusiji, još malo pa 24. februar, godišnjice početka rata u Ukrajini. Gde smo mi? Kako to vidite? Evo, šta smo očekivali, a gde smo na kraju posle godine? Ja mislim da su uvedene bilo kakve sankcije, ne bi bilo toliko priče oko Kosova, niti bilo šta drugo. Ovo je politička odluka, znači nećeš sankcije Rusiji, sad ćeš da dobiješ Kosovo. Što se Kosova tiče, ja ću probati ovako da objasnim figurativno. Voz je krenuo iz stanice, sad je samo pitanje kad će doći u stanicu, da li će ići kao soko 200 km na čas, ili će da mu sklanjaju ove... koži ovde što kradu između Inđije, pa ide 40 na sat. Ali ide ka rešavanju. To rešavanje će biti, kako bih rekao, niko neće biti zadovoljan tim.
Ono što je Vučić shvatio i što zna, i bilo koji Vučić to zna, da ako hoće da ostane ta partija i da vlast, mora da raste standard ljudi. U Srbiji ne može standard da raste bez Amerike i saradnje sa Evropskom unijom. Tu nema kakav BRICS, nema niti bilo što drugo. Kurti je ovo što priča, to priča za ove svoje. Kurti je lepo rekao, uzmi ili ostavi. Da, da mu je tako rečeno. Nijedan, ali da. I završeno, ne postoji nijedan razlog da se ti ambasadori i Lajček drugačije ponašali prema Vučiću, a čujemo u Minhenu da su svi rekli mora zajednica srpskih opština tačka. Ja se ne slažem, mislim, dobro, imam drugačije mišljenje od Jakše. Zato što u vreme kad je Mladić bio još uvijek u slobodi, govorili su svi, kad uhapsite Mladića, sva su vam vrata otvorena. Onda kad je uhapšen Mladić, oni su pitali, gdje je Hadžić? Mi smo prvo morali da izguglamo ko je Hadžić, da bi shvatili pitanje. A kad je uhapšen i Hadžić, onda su rekli, ma dobro to, nego daj da pričamo o ozbiljnim stvarima, to je Kosovo. Dakle, hoću da kažem da su uvedene sankcije Rusiji, to bi reklo, ma dobro, to se podrazumeva, nego da pričamo o Kosovo. Dakle, nije to tako. Ali da li je ubrzao stvari? Ali ovo je sigurno. Ovo mi je sigurno. Dakle, ovo su sad pretpostavke, ali ovo je tako. Da su nam Rusi braća i prijatelji, oni bi rekli, braća, uvodite nam sankcije, jer nas vaše sankcije ništa ne tangiraju, ništa nas ne bole. A vama bi bilo lakše. A vama bi očigledno to smanjilo ogroman pritisak, a pošto smo mi prijatelji braća, mi hoćemo da vam olakšamo život. A ne bi izlazio gospodin Bocan Harčenko svaki drugi dan sa pretnjama uvijenim u Šećerlemu. Znate, pa i Zaharova. I u tom kontekstu, dakle, čitav taj koncept bratstvo, jedinstvo i prijateljstvo sa Rusima je ozbiljno dovedeno u pitanje. Pogotovo kad vidimo ove lažne litije koje predvode ruski bajkeri i kad se ponavljaju ove nasilničke akcije, ljudi koji su otvoreno proruski orijentisani, a ovi se nekako stidljivo ograđuju od njih. Tako da, u tom kontekstu ja nemam nikakvu dilemu. Mislim da Srbija treba da uvede. Upravo zato što te sankcije neće pogoditi Rusije, a pogotovo ne onako... Neće ni nas. A pogotovo ne onako kako su ruske sankcije pogodile nas 92. kad su Rusi u Savetu bezbednosti glasali za sankcije Srbije. A drugo, i da dodamo, pošto to pratim. U 21. zemlji je rađeno istraživanje koliki je uticaj Sputnika i Russia Today. Nije bilo Srbije u toj listi. Mogu da vam kažem, to je 2-3%. Znači, to je minimal. Znači, ništa to nije. Zato ja kažem, budućnost... Dobro, kod nas imamo neke medije koji su više na ruskoj strani, čini mi se, nego Russia Today. Nego Russia Today i Sputnik. I to je vrlo, pa svi znamo o čemu pričate, mislim, nije sad bitno. Budućnost Srbije zavisi od te ogromne, i to Vučić zna, i bilo koji nov Vučić će znati, zavisi od te tihe većine koju interesuju neke druge stvari nego ovo što opozicija. Interesuje ih život, kvalitet života, posao, penzija, plata. Penzija, plata, budućnost, za decu, mir. To je to. Spokoj, da zna kad pošle dete u školu da se vratiti. To je ono što zanima najveći deo naroda. I to je sreća. Zato nema hrane za ove ekstremiste. Zato država mora da nultna tolerancija na ovo. To mora da se raščisti na fudbalskim stadionima, na košarkaškim terenima. Ne može, sramotno je da kapitan izlazi i da se obraća navijačima kao budite mirni, budite mirni. Ispraziš napolje, kažeš sljedeća sezona, prvenstva nema publike. Onda kažu ovi timovi, ali od čega ćemo da živimo? To je vaš problem. Nisu navijači strano telo. I onako dobijaju mnogo novca od države. Pa ko je imao, izvinite, ko je na Partizanu imao prostorije? Nas troje ne. A da, mislite na ovi što pohapšeni. Pa to vam kažem. Što su sad u zatvorima. Hvala vam. Hvala vam. Što ste bili ovdje.